Pančevo grad u Južnom Banatu, veliki industrijski centar, ima 125.000 stanovnika i spada u vrlo bitne i važne gradove u Vojvodini. Ovaj grad je naseljen finim i vrednim ljudima koji su došli sa teritorije cele bivše Jugoslavije zato što je u ovom gradu razvijena vrlo jaka i snažna industrija. Ovo je industrijski grad. U ovom gradu se odvijaju mnoge kulturne manifestacije i naravno i sportske. Međutim, ovaj grad čine i neke druge stvari. Ima i drugo lice, a to je zločin i kriminal. Mi ćemo večeras obraditi jedan događaj koji se desio 12. jula 2019. godine. To je jedan svirepi zločin koji će po svojoj surovosti ući u anale zločina nad ženama. Danas oko 12 časova ispred autobuske stanice u Pančevu Petar Mošić, star 64 godine, iz tog grada napao je nožem svoju 4 godine mlađu bivšu suprugu Desanku i naneo joj više uboda u vrat, leđa i stomak, potvrđeno je u višem tužilaštvu u tom gradu. Žrtva je preneta u Pančevačku bolnicu gde je preminula na operacionom stolu. Ko je bila Desanka Mošić? Desanka Mošić je rođena 11. aprila 1959. godine. Ona je bila jedno divno dete i lepo je bila vaspitana. Bila je učena da voli svakog i da svakom veruje. Nažalost, vrlo rano je naučila da je život nekome majka, a nekome maćeha. Težak je bio život ove devojčice koja je bila prinuđena da se oslanja na milosrđe raznih institucija i drugih dobrih ljudi. A njena najveća želja tokom odrastanja je bila da jednog dana ima svoju veliku i srećnu porodicu, koja će imati decu i da deca imaju roditelje. I Desanka je izrasla u jednu prelepu devojku za kojom su se svi momci okretali. A ona je bila jedna vrlo skromna i povučena devojka. Imala je tada 18 godina i na jednoj igranci, dok je stajala sa svojim drugaricama, nju je zapazio jedan momak. A ko je bio taj momak? Taj momak je bio Petar Mošić, 22-godišnji momak iz Bavaništa. Petar Mošić je rođen u Bavaništu 1955. godine. Imao je nadimak Tamango. A kako je dobio on ovaj nadimak? U tom periodu real socijalizma, filmske novosti su tada išle po seoskim domovima kulture i prikazivale su filmove. Jedna od takvih ekipa je došla 1962. godine u Bavanište i prikazala je film koji se zvao Tamango. They're coming! Put the lookout aloft. Lookout aloft. Keep your eyes open. If he spots a British cruiser, run up the French flag. If it's a French boat, hoist the Union Jack. For anything else, keep it Portuguese. Swap down the holes? Not yet, Captain. What are you waiting for? Hoist away! Hoist away! Easy, easy! Lower! Lower away! Hurry up! Bilge tastes better when you pour it. Tell me something, Aisha. What do you feel when you see the blacks like you, chained and made slaves? What does it do to you? 1 lump of sugar, or 2. 2. Maybe you've got white blood in your veins, but you're a slave, just like they are. Boys, there's nothing like a good meal to buck you up. Eat.
Tamango je bio jedan rob revolucionar na jednom brodu koji je prevozio robove iz Afrike za Južnu Ameriku i isti je podigao pobunu na tom brodu i zajedno sa tim brodom je odleteo u vazduh jer su surovi robovlasnici isti brod zapalili. Taj film je na ovog dečaka, koji je ujedno i bio njegov prvi odgledani film u životu, ostavio strašan utisak. A glavni junak postao njegov idol i zvezda vodilja u životu. I kad god se igrao sa decom, on je govorio ja sam Tamango. I svi su tako počeli da ga zovu. A na kraju krajeva i ličio je na njega. I tog dana dok se igralo kolo, u kome je bila i prelepa Desanka, Tamango je rešio da zaigra i on. I nije se uhvatio pored bilo koje devojke, nego upravo pored prelepe Desanke. On je bio pun samopouzdanja. Kada je video Desanku, ona ga je podsjetila na glavnu junakinju onog istog filma koja se zvala Ajša. I u tom trenutku dok je Tamango igrao Moravac pored prelepe Desanke, on se osjećao kao prava filmska zvezda. I gle čuda, svi su upravo gledali u njih i rekli su sudbina je ovo. Oni su suđeni jedno drugom. Što će se kasnije, nažalost, ispostaviti da su svi koji su to rekli i bili u pravu. Tamango jeste bio iz Bavaništa, iz jednog sela pored Pančeva, ali je u samom Pančevu već tada važio za mangupa. Ne onog glavnog, ali važio je za mangupa. Kome su mogli da se obrate ljudi samo na određen način i sa dozom poštovanja. U protivnom, desilo bi se da ti isti koji nisu izrazili dovoljno poštovanja prema njemu, dobiju pravo po nosu. I Tamango se zaljubio. Desanka je postala njegova obsesija. On je rekao ili će biti moja ili neće biti ničija. Ja ne mogu biti pravi mangup u Pančevu ako nemam ovako lepu devojku. I počeo je da joj kupuje poklone, čokolade, bombonjere i tome slično. Ona je doživela pravu poplavu emocija i nežnosti. I dobila je toliko poklona u vidu čokolada i slatkiša koliko nije dobila do tada u životu. I njoj je to prijalo. Ona je rekla, ovaj momak, Petar, ima dušu i ima srce. Ali tada, nažalost, nije znala, a nije ni mogla da zna, da je upravo dospela u šake jednog manipulatora, prevaranta i psihopate. Par meseci nakon njihovog upoznavanja, on je nju zaprosio i ona je pristala. I Petar je nju odveo svojoj kući. Bio je presrećan, a ona i više od njega. Ubrzo posle udaje za Petra, njenoj sreći nije bilo kraja kada je saznala u maju 77. godine da je ostala trudna. Naravno, Petar i Desanka počinju da se pripremaju za rođenje deteta, međutim, već i u tom periodu počinje da se nazire Petrova nezgodna narav. Desanka je primetila da Petar nema puno empatija prema njenim trudničkim tegobama, ali je mislila vremenom će se on promeniti kada dete dođe na svet. I dete je došlo na svet u januaru 1978. godine. Bila je to jedna devojčica kojoj su dali prelepo ime Jovanka. Desankinoj sreći nije bilo kraja, međutim, Petar je želeo sina. I bio je razočaran što to nije sin, nego ćerka. I Petar je onako jednom besan, kada se vratio iz seoske krčme, rekao Desanki, u redu je mama, ali do godine morat ćeš da rodiš sina. Što je ona u jednom trenutku to shvatila i kao neku vrstu šale. Međutim, ubrzo je skapirala da se ovaj čovek ne šali i da sve što kaže shvata bukvalno. I tako je i bilo. 79. godine ovaj par u februaru dobija sina i daju mu ime Dejan. Dejan je bio prelepa beba.
i Desanka ga je bukvalno obožavala od prvog dana njegovog rođenja. Volela je ona naravno i ćerku i divno se slagala sa njom, ali je Dejan bio duša njene duše i obožavala ga je. Petru i Desanki su 80. proletele kao jedan dan. U tim 80. godinama dečica su rasla, krenula u školu i sve je krenulo svojim tokom. Doduše, bilo je tu i nekih problema, jer je Petar imao malo sklonosti da se sukobljava sa zakonom na taj način što je voleo pomalo i da krade sa svojim društvom. Naravno, zbog tih krađa počele su i prve robije. Petar je nekoliko puta tokom 80. godina provodio izvestan broj meseci, a bogami i po godinu dana u zatvoru. Bilo kako bilo, došle su i 90. godine. Boravkom u tim zatvorima prilikom izdržavanja kazne, on je upoznao i neke druge momke koji su se bavili raznoraznim poslovima i pored njih je naučio neke druge zanate i poslove. Jedan od tih poslova bila je i trgovina automobilima. Petar Mošić, zvani Tamango, je imao nekoliko autoplaceva na kojima je prodavao polovne automobile koje je uvozio iz Nemačke i Italije. Jedan od autoplaceva je bio u Bavaništu, a drugi u Pančevu. Prilikom tih čestih odlazaka za Italiju i Nemačku, gde je kupovao automobile, on je naravno odlazio i u free shopove u kojima je kupovao poklone svojim prijateljicama koje su ordinirale na magistralnom putu Beograd-Pančevo. U jednom od tih free shopova primetio je i jedan parfem koji se zvao Tamango Leonardo. Njegova supruga o tome ništa nije znala. Nije ni znala da postoji takav parfem, jer on ni jedan nije njoj doneo i poklonio. Zato što je on njoj zabranjivao ne samo da se parfimiše parfemima, nego nije smela ni da se šminka, niti da lakira nokte. On je bio spreman da zbog jednog njenog izlakiranog nokta njoj odseče ceo prst. I ona je to znala, jer godinama je shvatila da se upravo udala za monstruma. Ali je morala da ga trpi zbog svoje dece, jer ni po koju cenu nije htela da njena deca odrastaju bez roditelja. Njihov brak je bio loš brak, katastrofalan. Ne zbog Desanke, ona je bila divna žena i majka. Maksimalno posvećena porodici, kako deci, tako i mužu. Međutim, problem je bio u njemu. On je bio čovek preke naravi, imao je loše društvo, bavio se sumnjivim poslovima, mnogo je skitao i provodio se sa ženama sumnjivog morala i na njih je trošio čitavo bogatstvo. Doduše, on je donosio veliki novac i u svoju kuću, ulagao je, kupovao je stanove i kuće po Pančevu, imao je puno para, ali je smatrao da svako ima svoju cenu i da se može kupiti novcem. Čak je mislio da ga i supruga voli samo zato što on donosi novac. I govorio je sebi, a i društvu, doduše čak i Desanki, sve dok budem imao para, ona će me voleti onakvog kakav sam. Desanka se njega plašila. Doduše, plašilo ga se i celo Bavanište. Svi su znali koliko je on nezgodan i loš kao čovek. I bio je dosta agresivan i znao je da se tuče. I svi su znali da on Desanku i fizički i psihički zlostavlja. On je nad njom uspostavio strahovladu. Šta je on u stvari radio kad oni odu negde recimo u goste? On je njoj zabranjivao da ona ima mišljenje o bilo čemu. Nije smela ništa da kaže tamo dok su bili prisutni za vreme nekog ručka ili neke sedeljke. Ne daj Bože da se ona nasmeje u vezi bilo čega, to je za nju bila presuda. A ta presuda bi bila da kada se vrate kući, on bi je brutalno pretukao. Govoreći sve vreme, kome si se smejala, čemu se smeješ i šta ti znaš,
šta je smešno, a šta je tužno. Sada ćeš zbog toga plakati. I to je trajalo tako decenijama. Takođe, nije dozvoljavao da ima i zdravstvenu knjižicu, jer je smatrao da kada ona ode kod lekara i kada se prilikom lekarskog pregleda raskomoti da bi je lekar pregledao, da je faktički time ona napravila neki erotski gest. I govorio je da njegovu ženu ne sme da pipne rukom čak ni lekar. I verbalno je maltretirao nazivajući je najgorim imenima. Znate vi dobro na šta mislim, a on je upravo sa takvim ženama sumnjivog morala provodio svoje vreme i na njih trošio svoj novac. I kad god bi ga Desanka pitala kao svaka zabrinuta žena, a gde si sinoć bio, on bi je odmah ošamario. Deca su nažalost sve ovo gledala od najranijeg detinjstva i doživljavala su traume. Njima nije bilo jasno zašto se otac tako ponaša prema majci. Njihova majka je bila divna i oni su je obožavali. Međutim, kada su malo odrasli, njima je postalo jasno i shvatili su da je njihov otac zapravo nasilnik. I kada su deca normalno ušla u pubertet i kada su počeli da se suprotstavljaju ocu i njegovom ponašanju, naročito sin Dejan, a u svrhu zaštite svoje majke, doživeo je to da mu je otac rekao: ako još jednom ovo budeš uradio, ubiću te. Zamislite vi da imate takvog oca. Umesto da vam pruži ljubav i zaštitu, on vam preti da će vas ubiti. I vi počinjete da maštate o tom trenutku kada ćete od njega pobeći i napustiti svoj roditeljski dom. I Petar se varao time što je mislio da može sve kupiti novcem. Ljubav svoje dece više nije mogao da kupi ničim, a Boga mi ni ljubav svoje žene. I što je najinteresantnije, Petar Mošić nije bio alkoholičar. Nije to bilo nasilje u porodici da dođe pijani muž pa tuče ženu i maltretira decu. Ovaj čovek je to radio u trezvenom stanju i ono što je radio, radio je sa uživanjem, jer je smatrao da je žena ta koja mora da sluša svog muža, a da deca treba da odrastaju i da budu onakva kakva on želi da budu. I u tome je njegov zločin nasilništva još veći od klasičnih nasilnika koji su alkoholičari, jer alkoholičari su bolesnici. Ovaj čovek je bio bolestan na drugi način. On je bio pravi psihopata. Njegova ideja šta njegova deca treba da budu u životu, naročito je došla do izražaja kada je on saznao da njegov sin želi da bude umetnik. I on je eksplodirao od besa. Nazivao je svog sina najgorim mogućim imenima, jer je smatrao da to što želi da radi njegov sin je nečasno za jednog muškarca i porodicu Mošić. On je smatrao da muškarac iz ove familije Mošića mora da bude žestok momak koji je spreman u svakom trenutku da se pobije i da bude sposoban da se bavi preprodajom automobila kako bi zaradio za život, pa da bude čak i sposoban da taj automobil po potrebi i ukrade, da bi se obezbedila egzistencija porodice. A šta je zapravo to hteo Dejan da radi da tako strašno potrese njegovog oca, biznismena, trgovca ukradenim automobilima? On je želeo da bude umetnik i da se bavi umetničkim plesom. Bio je divno i osjećajno dete. Ovaj mladić je imao veliki talenat za to. Ne samo za folklor, nego i za moderne plesove, kao što su hip-hop, rap i break dance. To je u to vreme bilo izuzetno popularno. I ovaj momak se time bavio. I ne samo da se time bavio, čak što više, postao je prava zvezda. Ne samo u Pančevu, nego je bio jako zapažen i u samom Beogradu. Bio je dečko
koji u ovoj vrsti umetnosti obećava, a njegov otac to nije mogao da podnese i mrzeo ga je zbog toga. On je želeo da njegov sin bude kriminalac, kao i tata. Od ćerke Vanje je očekivao da kada dođe vreme za udaju, da se ona uda za biznismena iz njegove fele i da time on proširi svoj posao i na drugu porodicu, a možda grad ili regiju. Međutim, nju je interesovala moda, jer je imala izuzetan talenat za dizajn. Ova devojka bila je pravi umetnik u tom poslu i u vidu kreiranja određenog stylinga. Imala je oko za lepo i nije želela da se uda za nekog krimosa koji trguje ko zna čim. Ta deca su zapravo bila taoci u kući straha jednog psihopate. I počela su da nagovaraju svoju majku da prestane više da trpi i da ćuti i da svoga muža, a njihovog oca Petra, prijavi odmah policiji kada sledeći put bude izvršio neko nasilje nad njom. I ona je to i uradila. Očekivala je da će policija nju odmah staviti pod zaštitu. Ali nije bilo tako. Oni su došli, napravili su zapisnik, uzeli su izjavu od Petra i on je ostao kod svoje kuće. A posle toga u istoj se desio pravi pakao. Ono što je ona doživela i što je bio motiv za prijavu bilo je ništa za ono što je usledilo. A zašto? Petar Tamango je dobro znao ko od njega kupuje automobile i ko je ostao dužan za neplaćene automobile koje vozi. I znao je da od istih uživa zaštitu. I smatrao je te ljude svojim dužnicima. A oni su njega zvali Ujko i doživljavali ga kao dobrotvora. On je dobro znao da sutra, kada se sve to završi, uzimanje izjave, prijave, sedne sa pravim čovekom iz određene institucije i da će ta prijava završiti u nekoj fioci. On je to vrlo vešto rešavao. I Desanka je shvatila da ni jedna njena prijava ne daje nikakve rezultate. I da nema svrhe da ona njega prijavljuje. I on bi njoj to rekao u lice. Ženo, ko si ti da uopšte mene prijavljuješ? Ti mene omalovažavaš kod mojih poslovnih partnera. Nemoj slučajno da mi se zbog tebe oni isti smeju. Jer uz pomoć njih zarađujem hleb kojim te hranim. I tebe i decu. I nemoj da te taj isti hleb ubije. I ona je nastavila sve to da trpi zbog dece. A to je naravno pogrešno. Zašto je pogrešno? Zato što ona, kada nastavi da trpi tu njegovu torturu, njemu daje motivaciju da on bude sve agresivniji i agresivniji prema njoj. I to mora da se završi na kraju krajeva jednim ishodom koji se više neće moći popraviti. Zato je pogrešno ćutanje i tolerisanje nasilnika. I žene, nemojte to trpeti. Bitangu treba prijaviti. Posle prvog šamara, na kraju krajeva, ako primetite da isti ima veze u policiji u vašem mestu, istog prijavite u policijskoj upravi susednog grada. I verujte mi, nećete pogrešiti. Ali svakako, svakoga ko vam udari samo jedan šamar, trebate ostaviti i otići od njega. Jer taj isti nije zaslužan ni vaše ljubavi, ni vaše pažnje, niti da mu rađate decu. A ako već jeste, istu pokupite i napustite bitangu i njegov dom. Desanka, nažalost, nije imala hrabrosti da to uradi na vreme. Ona je ćutala i trpela i govorila sebi: ćuti Desanka, trpi sve ovo jer nemaš gde da odeš. A to je bilo pogrešno. Imala je ona gde da ode.
jer ova država brine o ženama i o deci i našla bi odgovarajuću instituciju da iste smesti u njoj, a da prema nasilniku preduzme prave i adekvatne mere. Svest o tome da prestane da trpi ovog nasilnika za Desanku je došla prilično kasno. Desankin sin Dejan počeo je da se edukuje i na tu temu je nabavio dosta literature. Počeo je da čita knjige iz pozitivne psihologije i pokušao je da to svoje znanje koje je stekao prenese i na svoju majku, a s ciljem rasta njenog samopouzdanja da sve ovo prijavi nadležnim organima i da izađe iz ove paklene kuće. Dejan je svojoj majci objasnio da ona ima prava da bude srećna i da ima prava da se smeje na sav glas ako hoće, da ima prava da se šminka kako ona hoće i da nosi suknju dužine koju ona hoće, a da niko nema prava da nju zbog toga šamara i tuče. I Desanka je počela da shvata tada sve ono što je njoj bilo do tada nedokučivo. Osetila je u svom srcu hrabrost da napusti Petra i da počne novi život. I njena deca su je u tome podržala. I došao je taj dan u februaru 2019. godine kada je Desanka smogla snage da kaže Petru u lice: sada te svi ostavljamo, ne želimo više da te trpimo i odlazimo definitivno iz tvoje kuće. Od tebe nam više ništa nije potrebno. I to su i uradili. Ali niko nije znao da će tada izgovorene ove reči kod Petra izazvati pakleni bes koji više niko nije mogao da obuzda. U februaru 2019. godine za Desanku Mošić počinje novi život. Ona ostavlja Petra i seli se za Požarevac. Požarevac je jedan prelepi grad u Braničevskom okrugu, znači centar ovog okruga, čije stanovništvo uglavnom živi i radi u inostranstvu. Ima oko 80.000 stanovnika i jako je lep i sređen grad. Ona u ovom gradu doživljava pravu duhovnu i životnu renesansu. Prosto nije mogla da veruje kojim životom i lepotom od života žive njene prijateljice u Požarevcu. A zašto? U Požarevcu vlada i uvek će vladati rodna ravnopravnost. Čak što više, tamo ljudi teže matrijahatu i poštuju svoje žene i majke. Desanka je tamo upoznala mnoge žene i iz razgovora sa njima dobila je puno pravih saveta i stekla je prave prijateljice koje do tada nije imala u životu. Jedna od njih zvala se Sneža i ona je Desanki bila najveća podrška u ovoj priči. Objasnila je Desanki kako će njen život da se odvija kasnije kada bude i sudski ostavila svog supruga, odnosno kada se bude razvela od njega. Ona je njoj pronašla jednu porodicu kojoj će čuvati stare roditelje u Nemačkoj i time će obezbediti novac za egzistenciju u sasvim drugom delu Evrope, gde znaju da poštuju i vole svoje žene. Takođe, Sneža je i pronašla jednog uglednog advokata koji će voditi njenu brakorazvodnu parnicu. A to je bio ni manje ni više nego Dejan Bojić, čuveni advokat iz Požarevca. Kad se Desanka upoznala sa njim, bila je oduševljena zato što se zove Dejan isto kao i njen sin. Kada je ispričala advokatu svoju tešku životnu priču, on je bio zapanjen i on je rekao: draga Desanka, mi ćemo ovo vama završiti. I prosto mi nije jasno kako ste mogli sve ove decenije da trpite ovog monstruma. I ona je opet ponovila istu priču, sve zbog dece. Advokat Bojić je naravno odmah počeo da radi u sprovođenje
istog plana i podneo je tužbu za brakorazvodnu parnicu koja treba da se završi između Desanke i njenog muža Petra. A kako je Petar reagovao kada mu je stigao poziv od suda za brakorazvodnu parnicu? Bio je šokiran, eksplodirao je kao vulkan. Počeo je da se interesuje gde je njegova supruga. Otišao je čak i prijavio je u policiji da je nestala, da bi saznao na kojoj je adresi. Međutim, 11. aprila za Desankin rođendan, on joj šalje sledeću poruku. Desanka Mošić, srećan ti 60. rođendan, želi muž s kojim si provela 42 godine. I javi se makar deci, što si i obećala. Ja sam ipak čovek i čestitam ti 60. rođendan. I da mi se vratiš kući. Sve zaboravljam. Vrati se, molim te i volim te. Još uvek i voleću te do smrti. Molim te, vrati se kući. Tvoj muž, Petar Mošić. Kogod vidi ovo i poznaje decu, nekoj pošalje. Napisao je Tamango. On je ovu poruku napisao na društvenoj mreži. Javno da svi mogu da vide. I računao je da će to naravno videti i njegova supruga Desanka. Ali nije ovo bila poruka ljubavi sa željom da se ta ljubav prenese Desanki. On je želeo da neko ko pročita ovu poruku, a možda zna gde je Desanka, njemu javi da se ona nalazi na tom i tom mestu i na određenoj adresi. Zato što je ovaj čovek još tada doneo odluku da Desanku ubije. Mnogima je čudno da kada muž koji je bio nasilnik i psihopata počinje da izliva ovakve količine emocija i ljubavi putem društvenih mreža. I prosto ne mogu da veruju da se odjednom promenio i dozvao sebi i svojoj pameti. Međutim, ja vam kažem da je to jedan od prvih pokazatelja da je isti doneo odluku da svoju partnerku ubije. A o tome sam govorio u svom videu kako prepoznati da suprug želi da vas ubije. A sve u cilju sprečavanja nasilja nad ženama. I šteta što Desanki to tada neko nije rekao. Možda bi shvatila ovu poruku na pravi način i da pobegne glavom bez obzira za Nemačku. Iako nije razvedena, bila bi bar živa. I nakon ove poruke u maju je održano prvo ročište brakorazvodne parnice. Desanka se nije pojavila, došao je njen advokat Dejan Bojić. I šta se tada desilo? Tamango je preko svog advokata saznao da je ovaj advokat iz Požarevca i s obzirom da dolazi iz tog grada, posumnjao je da se Desanka nalazi tamo. Petar Tamango angažuje neke svoje prijatelje iz kriminogene sredine i počinje da vodi svoju istragu gde se nalazi i na kojoj adresi Desanka Mošić. I jedan od tih trgovaca koji je došao do saznanja da se Petar Mošić interesuje za Desanku, a inače je i rođak advokata Bojića, rekao je advokatu da je Petar na pravom putu da sazna adresu njenog stana. I Dejan Bojić je naravno odmah obavestio svoju klijentkinju da se negde skloni. I naravno oni su se dogovorili gdje će to biti. A da će mu se ista sa tog mesta javiti čim bude tamo smeštena. I ona je po njegovoj preporuci i savetu otišla u sigurnu kuću u Pančevu. To se desilo 21. juna 2019. godine. I naravno po dogovoru ona se odmah telefonskim putem javlja advokatu Bojiću i kaže mu da je ona ovde smeštena, da je dobro prihvaćena od drugih žena i od samog rukovodećeg osoblja u istoj ustanovi,
da su joj pružili svu zaštitu i da će je dalje u sudskom brakorazvodnom postupku zastupati advokati ove ustanove. I naravno, advokat Bojić je bio presrećan i zadovoljan zbog ovakvog ishoda. I konačno 24. juna sud je doneo presudu da su Mošići razvedeni. Ona je doživela ovo kao izlazak iz pakla, a za Petra je to tek bio ulazak u pakao. Međutim, neko iz Pančeva je saznao da je ona u ovoj sigurnoj kući i javio je Petru. I šta je ovaj manijak preduzeo? Petar Mošić, tamango, počinje da dolazi ispred sigurne kuće i da preti radnicima obezbeđenja i svima unutra kako će ih dići u vazduh, kako će ih zapaliti ako mu ne isporuče njegovu suprugu. Oni su to odmah prijavili policiji, policija je došla, istog je privela, stavili su to sve na zapisnik, izrekli su mu meru zabrane prilaska sigurnoj kući i zabranu prilaska Desanki Mošić. On je ovu izjavu potpisao i rekao je da prihvata ono što traže od njega i da je nadalje neće uznemiravati. Međutim, šta on radi? Zove svoje poznanike iz kriminogene sredine i raspituje se da kupi pištolj, da bi Desanku ubio. Također je pričao i priču da će na Petrovdan, odnosno na njegov imendan, sve biti gotovo. Sve što se dešava u odnosu između njega i njegove žene, tog dana dobit će konačnu presudu, ali ne od suda, nego od njega. I niko to nije ozbiljno shvatio, nažalost. Iako je on i ranije jednom pokušao da ubije Desanku. Na sreću, metak se tada zaglavio u cevi pištolja i ova žena je ostala živa. On je bio sudski gonjen, pištolj je bio oduzet, bio je neko vreme i u pritvoru i sve se to na kraju krajeva zaboravilo. Ali sada svi su se rukovodili teorijom da pas koji laje ne ujeda. A da li je to bilo tako? Osvanuo je i Petrovdan, 12. jul 2019. godine. Tog dana Desanka je bila posebno srećna. Tog dana je kretao autobus za Nemačku koji je trebao da je odveze u novi život. Čitavog jutra Desanka se dopisivala sa svojim sinom Dejanom, koji je bio u tom trenutku u Beču u potrazi za poslom. Bila je presrećna što komunicira sa svojim miljenikom. I slala mu je slike kako je srećna i nasmejana. U tom trenutku, dok je on uživao u porukama sa svojom majkom, trgla ga je sirena vozila hitne pomoći koje je protutnjalo bečkim ulicama i parkiralo se ispred zgrade gde je on živeo. Ovaj događaj je u njemu probudio zlu slutnju. Mislio je da je to neki loš znak. Za to vreme Desanka je spakovala svoje stvari, pozdravila se sa prijateljicama i izašla je iz sigurne kuće i uputila se ka autobuskoj stanici. Dejan je krenuo na svoj razgovor koji je imao za vizu i u međuvremenu mu je stigla poruka od majke koja mu je napisala: žao mi je što nisam unučiće stigla da vidim, a odlazim iz Srbije. Dejan je tada pozvao svog 13-godišnjeg sina i zamolio ga je da ode na autobusku stanicu i da pozdravi svoju baku i da je otprati i poželi joj srećan put za Nemačku. Što je njegov sin sa radošću i prihvatio, jer Dejanova deca su obožavala svoju baku, a i ona njih, naravno. Nažalost, Dejan tog dana i na tom sastanku nije dobio boravišnu vizu za Austriju i zbog toga je bio jako tužan. A u nekom pogledu pomalo i srećan, jer je smatrao da onaj loš znak koji je predosećao zbog sirene
hitne pomoći je u stvari upravo to i da se na tome završava. Ali tu nije bio kraj. Šta zapravo sledi? Dejan dobija i poziv od svog sina koji mu je rekao: tata, deda je upravo ubio babu. A šta se upravo to desilo tog trenutka u Pančevu na autobuskoj stanici? Tačno u podne Desanka je sedela na peronu na klupi sa svojim unukom i pričala mu je da ne bude tužan što njegova baka odlazi za Nemačku, jer će ona tamo raditi i da će mu kupiti novi telefon i patike. On je bio srećan zbog bake. Nikad je nije video tako lepu i srećnu. I zagrlio je svoju baku. I za vreme tog razgovora oni nisu ni primetili da se neko prikrada iza njihovih leđa i da je taj neko upravo seo pored njih. Desanka se okrenula i videla je pored sebe strašno lice svog bivšeg muža Petra Mošića. On je rekao: da li možda smetam? Đavolski se nasmešio i iz jakne izvadio nož od 30 cm. Desanka je vrisnula, ustala je i počela da trči. Petar je trčeći krenuo za njom. Sustigao je, uhvatio je i zario nož u njen vrat. A potom je još nekoliko puta uboo u predelu glave, grudi i leđa. Vozači autobusa Marko, Stevan i Nenad, koji su videli ovog monstruma na delu, istrčali su da pomognu nesrećnoj ženi. Oni su dotrčali, bacili su se na njega i oborili su ga na asfalt. Ovaj čovjek, iako dosta stariji od njih i mnogo sitnije građe, opirao se kao prava zver. Vikao je: pustite me, molim vas, ona je moja žena i hoću da je dokrajčim. Imao je nameru da joj prereže i vrat. Naravno, neko je odmah pozvao i policiju. I dok su vozači držali Petra, okupljeni građani i radnici autobuske stanice pokušali su da ranjenoj Desanki pruže pomoć. Naravno, stigla je i policija i hitna pomoć. Desanku su odmah odvezli na hirurško odeljenje urgentnog centra u Pančevu, a Petra Mošića u policijsku stanicu. Ona je došla bez pritiska pulsa, sa širokim ženicama, bez vitalnih parametra, malo je odreagovala na tretman koji se radi otprilike u takvim situacijama, tako da smo se mi ipak odlučili da uđemo u salu, dobili neku srčanu radnju, započeli operaciju, međutim vrlo brzo i pored otvaranja trbuha, drenaže grudnog koša i svega, zaključili smo da je ostala bez vitalnih parametra. Dete koje je sve ovo gledalo, ono je uz pomoć policije odvezeno svojoj kući i pozvana je njegova majka. Naravno, ovo je za ovo dete bio šok koji će ovaj dečko pamtiti celog svog života. A ovaj monstrum nije razmišljao čak ni o tome da je njegova bivša supruga bila sa njihovim zajedničkim unukom. Dejan Mošić je takođe doživeo šok kada je saznao šta se sve desilo i na koji način. Bile su to slike koje su njemu mnogo puta prošle kroz glavu prilikom njegovog odrastanja. I on je ovo bezbroj puta čuo od njegovog oca. 40 godina je on pričao njegovoj majci: zaklaću te. Ali kada se nešto sluša 40 godina, prosto se ne veruje da će se to jednog dana desiti. Jer čovek ogugla na to. Međutim, ovo je pouka i za druge. Tako izgovorene reči imaju jasnu poruku. I kada muž kaže ženi: zaklaću te ili ubiću te, budite sigurni da će jednom to i uraditi. I nažalost, iako su lekari dali sve od sebe da spasu Desankin život, nisu uspeli u tome. Ona je preminula. Strašna tragedija i nenadoknadiv gubitak za čitavu njenu porodicu. Petar Mošić se pred javnim tužilaštvom Višeg suda u Pančevu za ovaj zločin branio ćutanjem. Nije dao
nikakvu izjavu na postavljena pitanja zašto je ovo uradio. A ćutao je zato što je verovao da opet starim vezama i prijateljstvima može doći do oslobađajuće presude. Međutim, tužilaštvo ovoga puta nije imalo za njega milosti. Stavili su mu član po kome su ga teretili, a to je član 114, koji se podrazumeva suđenje za teško ubistvo. Po ovom članu Petru Mošiću bila je zaprećena kazna od 10 do 40 godina zatvora. Suđenje se odvijalo svojim tokom i na jednom od njih je on rekao da se za ovo delo ne kaje, jer je ona ostavila njega i nanela mu je veliku bol i patnju i morala je za to da plati samo na ovaj način. Presudom ovog suda on je pravosnažno osuđen na 30 godina zatvora. A šta je ono što Petar nije hteo da kaže ovom sudu, a i svojoj deci? Šta je njegov motiv? On je naime verovao da je Desanka na njega bacila crnu magiju. I on je postao opsednut time da je očaran i začaran i da je ova žena njega opsela tim svojim nekim odlascima i boravkom u Požarevačkom kraju i da je tamo uz pomoć nekih vračara njemu napravila takvu patnju da on ne može da živi bez nje i da će naravno umreti u skorije vreme. Čak je angažovao i svog druga iz detinjstva, Belog maga, koji je trebao da mu skine magiju za koju je verovao da mu je njegova bivša supruga napravila. I Belom magu je donosio neke zamotuljke od voska i nekih dlaka i govorio je kako je to ostavila njegova supruga i da je to dokaz svega onoga što priča. I tražio je od njega da istu tu magiju od njega otkloni. Naravno, on je rekao da on može da mu pomogne u smislu nekih saveta u vezi zdravlja i tome slično, ali da se on ne bavi otklanjanjem crne magije, niti ga to interesuje. Međutim, Petar je u tom pogledu bio potpuno opsednut i verovao je da je jedini njegov problem Desanka koja mu baca crnu magiju. I to je zapravo motiv ovog ubistva. Verovanje u crnu magiju. I šteta što Petar još u ranoj mladosti nije otišao kod psihijatra, da mu psihijatar objasni šta je crna magija i da li ona uopšte postoji. I šta je zapravo za njega pravi lek. Da je tada dobio ove lekove, možda bi ova priča sada bila sasvim drugačija. Nažalost nije i Desanke više nema. Drage dame, nemojte trpeti nasilnika u svojoj kući. Prijavite istog policiji i čak šta više, ako isti koga ste trpeli zbog nasilja počne da prema vama bude jako fin, da vam kupuje poklone i da vam govori kako ste lepi i kako bez vas ne može da živi, budite sigurne da vam suprug sprema ubistvo. I oprez na nivou. Sve što imate od problema u vezi istog trebate odmah prijaviti i socijalnim radnicima i policiji. Ako policija ništa ne preduzme, obratite se svojim rođacima da uz pomoć svojih prijatelja preduzmu neke mere kako bi vas zaštitili. Stop nasilju nad ženama!